predsjedništvo. Ja sam Đorđe Trujkić, predstavnik Udruženja penzionisani podoficira Vojske Srbije. U ime udruženja prenosim vam pozdrave i podrške i u svoje lično ime. Želim vam da što prije rešite vaše probleme. Nažalost, lako je meni ovo reći da što prije, već kao kažete 20 godina čekate. Koliko? Stanovi čekamo 20 godina. 20? Čuo sam lepo. Žao mi je što se to dešava tako. Nadalje, svi su mi bili jedni. Sad vi izgleda niste sada. Što smo rešili naše probleme, jer mi smo rešili, da kažem to. Zbog toga kažem. I žao mi je što se to ne dešava. Nadalje, ako vam kažem da vam dajemo podršku, prihvatam vaš izveštaj, ja nisam dovoljno toga rekao i da od toga nešto imam mnogo koristi. Ali kad vam rekao da je unazad 7 godina predloženo da mi, penzionisana vojna lična, koji imamo stanove, dajemo po 1 do 2% od penzije svakog meseca se odvoje da se kupe stanovi za one koji nemaju, nisam rekao za beskućnike, za one koji nemaju. Nije prihvaćeno. Ali ne na odboru Udruženja penzionisanih podoficira, nego nije prihvaćeno u rukovodstvu vojnih penzionera tu u Domu armije kao rukovodstvo. Nije prihvaćeno, ne znam, zbog toga što se nije navodno znalo kako će sa tim da se raspolažu i rukuju. Ali opet stojim iza toga da je ovo jedan od načina koji se mogu do sada rešiti bar 50% vaših stanova. A da ćete prihvatiti, ne znam da ćete vidjeti zapisati ovaj predlog, a ja ću krenuti preko svoje udruženja da ovaj predlog realizujemo polako, da vidimo hoće li moći da 2% nije mnogo za njih, a mnogo će pojeti. Hvala vam u ime svih nas.